Dušan J. 83, koji je danas ubio svoju suprugu Dušanku 85, pa pokušao da presudi sebi u Petrovaradinu, preminuo je u urgentnom centru Kliničkog centra Vojvodine, nezvanično saznaje Kurir. Obe su bili bolesni, te se pretpostavlja i da je to razlog ove tragedije. Dušan J. se žalio komšijama i nagoveštavao da će da se ubije. Oboje su nađeni na stolicama u dvorištu porodične kuće. Prijave porodičnog nasilja u slučaju ove porodice nije bilo.